Dobro, snima. Čekajte. Čekaj, sad moramo da se nekako... Mogu da se svi vide. Dobro večer svima, dobrodošli u društvo ljubitelja fantastike Lazar Komorčić. Ja se zovem Pavle Knežević, zovem me svi Lord. Ono čemu ćemo večeras pričati je Dina. Ne samo film, nego i uticaj filma i uticaj filma na naučnu fantastiku, na filmsku industriju i uopšte kakva je ekranizacija kao Herbertovog dela, koliko je uspješna. Znamo da se to ne može ekranizovati, prvi deo smo cijeli ne bio jako uspješan, sad ćemo vidjeti kako je s drugim. S nama će biti jedan pravi influencer, Ivana, autentična časna majka, prvosveštenica Herbertovih knjiga i verski fanatik Dine, mnogo veći od svih nas. Petar Petrović, zvani Djebi, naš stari član, reditelj, povremeno pisac i onako jedan tip s divljim idejama. I na kraju, i najmanje važno od svega, Igor Stanojević, reditelj, urednik, programski selektor, tako, festivala Beldox, tu se družimo sljedećeg mjeseca, isto filmski reditelj, ako ne znam da li sam rekao, čovjek koji je čitao sve od stripova, gledao sve od filmova, ima besprekorno znanje, ali abismalan i katastrofalan ukus. I još plus nije čitao knjige, tako da će nam ponuditi svoju perspektivu iz ugla filmske umjetnosti i industrije, mišljenje uprljenog knjigama, tako da kažem. Ja bih samo, ne znam, da započnem od koga, Ivana, ćeš od tebe, jer film kao film je odličan, spektakl je, takvi spektakli se više u Hollywoodu ne prave te veličine i tog ranga, i apsolutno dugo nismo imali film koji je baš film dodiš na što veće platno da ga pogledaš i da uživaš. I sad smo dobili takav film, ali kao ekranizacija Dine je jako problematična, kako se to danas kaže. I ono što mene najviše nervira... To je samo kod vas ovdje u Lazaru Komačiću, poslednjem bastionu purizma i... Čekaj, ne razumeš. Znači, ne razumeš. Ne možeš tako da... Evo, smiješ se, ljudi su ina moji... Meni je mnogo drago, ja dugo nisam bio u Lazaru Komačiću i ako ste... Ja prvi put kad sam čuo za onu seriju Dva i po muškarca, ja sam mislio da je to serija o Lazaru Komačiću. Dakle, me je jako drago da se promenila struktura, stanovništva, a nadam se mišljenje. Inače, stvarno, Lazar Komrčić je sa Pavlom ovdje kao licom toga zaista bastion purizma i snoboštine u najboljem tom smislu prezira prema svemu što... Dao sam reč Ivani, ali očekam, hoće da ga ubrzam. Kako kada vi zove mene stalno? Recimo, nekad davno, ja sam antiporista. Držimo se Dine, ali... Časno, majko Ivana, molim vas da počnemo Dine. Moram ja nešto još da kažem. Pošto je ovo kao slava neka vrsta, na Dinu se dolazi, na Dinu se ne zove. Ovo je kao neko bijenale, znači bar jednom u dve godine se priča ovdje o Dini. I drago mi je da nisam ovdje sada sam sa tobom. Svaki put kad ima novi film. A ono što bi samo da kažem, znači, mnogo mi je drago da je Ivana tu sa nama danas, kao predstavnica Pendik i Serita, i da si ti sa nama tu, zato što, baš zato što nisi čitao knjige, i da razbijemo taj poslednji... Kao predstavnik Gilde, koji nema u filmu. Tako je, tako. Ivana, molim te. Pa ono što ću da kažem, uopšte nije nikom iznenađenje, to svi znaju, da se meni film uopšte nije dopao. Što ne znači da je loš ili bilo što, samo se meni nije dopao, ali ja dolazim iz jedne jako nezahvalne pozicije da ja zaista najgori geekovski na svetu volim ovu knjigu i da je čitam od 11. godine života non stop i potpuno sam kliše, imam odličnu tetovažu i baš je onako nezahvalno od mene da pričam o tome, ali meni se film nije dopao. I sad, pošto moram budem veoma oprezna, zato što me moj muž kritikovao jako, koji je čitao knjige, ali njemu se film dopada. Grešnik. U stvari čitao ih je do Bošanskog cara Dine, tako da nije čitao ostatak Prestolnik od crva. Ali on mi je kazao da ja nisam fair uopšte i da previše kritički posmatram i da je Villeneuve uradio tu najbolje što je mogao. Ja se s tim ne slažem, jer mislim da je moglo mnogo bolje. Nije mi se dopao film, mislim, prvenstveno da je najveći problem timeline, jer mislim da je prvi problem Alija koju nisu pustili zbog Hollywooda i zbog para i zbog cenzora da se rodi, i pošto ona nije mogla da se rodi, onda su sabili timeline u 9 mjeseci,
umjesto 4 godine i onda su svi likovi karikature same sebe. Spojili su Jessiku, to što smo pričali, mrađovali su Jessiku, ali u jedan lik koji nije ni jedno ni drugo. Mučenog Stilgara su napravili u Comic Relief. Chani, to je priča za sebe, to mislim... Pa, ne, to nisam sigurno još uvijek šta mislim o tome. Moje mišljenje još nije definisano, nije mi neophodno loše to što su uradili sa njenim likom, ali mislim da su promašili poentu onoga što su hteli da urade sa njom. Ja sad ne znam da li hoćeš odmah započeti priču o tome ili da to bude malo kasnije. Može malo kasnije, ali hoće samo se nadužiti to što si rekla, promašili su poentu. Promašili su poentu za mnogo stvari. Oni su od svih Herbertovih bitnih tema su se držali dve možda, to je ono religija, kolonijalizam možda, ali recimo preskočili su kompletnu ekologiju, preskočili su kompletni ono rad na sebi, unapređenje sebe i čuvanje. Nisu, brate, 20, to je jedno drvo, 20 ljudi. Da, to je to, razumiješ, to je dovoljno. Jamie, ti si onako negde na pola, ono, znaš knjige, voliš filmove, kako se tebi sviđa film? Top, vrh. Ako može, u više od 3 reči. Treba sve Oscare da uzmu. Koga briga za Oscare, daj reci nešto. Pa, evo, ja ću da kažem da je film odličan, samo da bih protivurečio i oni. Zato što, ako uzmemo da je jako teško ekranizovati jednog Dostojevskog, recimo, a kamoli Herberta, mislim da je određena odlična stvar u tako jednom ograničenom periodu kao što je 2 filma. I recimo, ti bi mogao sad tu da pričaš o tome, najbolja stvar koja se desila u celom serijalu Game of Thrones, na primjer, je što je autor Game of Thronesa maznuo celo to spletkarenje, politiku, intrige, koje možda se na tom nivou ni pre ni posle nisu nigde pojavile kao u Dini i da je u stvari najveći uspeh serijala Game of Thrones to apcigovanje tih međuigri između porodica samostavljeno u neki polufantasy svet, tako da recimo možda bi jedan HBO serijal nema veze, jedan HBO serijal bi možda mogao vernije to da prenese pa da vi budete zadovoljni da sad mi vidimo kako vežbaju neke serije i tako dalje. Ali ovo je fenomen ono što se desilo, posebno zato što je napravljeno na jedan mudar način da se obrati nekim spektaklima iz davno prošlih vremena i da tebi prikaže veličinu nepostojećih svetova. Ako odiš u bioskop, ako gledaš kući na mobilnom, onda ti smeta, ne znam, i Chani, i Stilgar, i Siren, tako da je ono vrh, top. Pazi, da se razumemo, samo moja pozicija to je isto i vrhunski film i dalje. I ja razumem isto kao kad pričam s ljudima za Gospodara prstenova, znači ono kao, završili smo konačno tu debatu, nemoguće je ekranizovati, moraš negde napraviš kompromis i moraš da ga sputaš ako hoćeš bude tako. Ja govorim samo da je poenta što su mogli čak i u ovakvom, čak i Vilnev što je poizbacivao gomilu stvari i što je sve skratio, opet su neke stvari glupe, tipa Stilgar i Jessica, razumeš, nisu morali da budu tako glupi, ali raspravit ćemo još tome, samo da čujemo šta misli Igor, upamtite, zna se o filmu Ukus katastrofa, nije čitao knjige. Pa meni Stilgar i Jessica nisu bili glupi. Ne znam, ne uviđam tu njihovu glupost. Pa evo, ali mislim, ja sam generalno neko ko je izuzetno skeptičan prema tim, kako da kažem, fandom čitanjima filmskih adaptacija, jer mi se čini da ono što fanovi izvornih materijala, bili oni knjige ili stripovi ili šta već, traže u toj adaptaciji, nije dobar film, na primjer, ili čak dobra serija. Nego ono što traže je, ovo je nešto u što sam ja uložio puno vremena i energije, evo, prepoznajem ga, isto je tako. Evo, tako je kao što ga se ja sećam. Znači, ona, ta neka validacija sopstvenog prethodno postojećeg iskustva. Krunski dokaz za to je onaj čuveni Arrowverse, znači, što je valjda neka, ono, najgori superherojski sadržaj proizveden u istoriji čovečanstva, uključujući Madame Web.
ali svakih 2-3 epizode se desi nešto i kaže, e, ovo isto kao ono u onom stripu, jel se sećate? Tako da, meni se, na primjer, ja sam, naravno, nakon što sam pogledao, naročito ovu drugu Dinu, budući da prva, čini mi se da je malo bliža, da ima manje odstupanja od izvornog teksta, svaki put kada neki tekst izdvoji ono što je izbačeno ili promenjeno u odnosu na original, ja kažem, pa naravno, znači naravno da je izbačena priča o Mentatu koji se bori protiv Muad'Diba, pa onda na kraju se opokaje, pa onda umre, pa šta mu se već sve desi. To se još znači, ne desilo. Mi smo još došli do toga. Pa ne, dobro, to bi trebalo da se dešava u trećem. Mi smo još došli. Aha. Kako znaš, brate, koji su čito, to bi sve... Čito sam na, u tekstovima raznim. Nije, na Havata. Da, na Havata ili na Fenriga. Možda, ja sam mislim da mišli na ovog, iz ovog prvog dela, ovog njegovog. Misli na Havat. Na Havat. A to je okej, okay, to stvarno nije trebalo u filmu. Pa da, na primjer, tako neka stvar iz onog, pa mislim normalno da su izbacili who cares. Inače, film traje, mislim, 2 sata i 45 ili... Traje 5 sati i 20 minuta oko filma. Da, mislim da je trajanje, apsolutno, mislim da ne bi trebalo da... Najpoštimo to u filmu kao filmu, traje, šta ste uložili? Ništa, samo sam htela to da dodam za Havat. A, zajedno. Ali, recimo, imaš neke stvari, kako ti kažem, kad sam pričao o onim stvarima za koje nisi morao da čitaš njegove te nerviraju, to je Jessica, what they did to my girl, ona je napravljena kao, trebalo bi da bude, to se vidi u filmu kao neko, brzi te reći, ali viša rasa, neko nadbiće. I sad oni dolaze u Siege Tower i pita Stilgera, kaže, moraš da, znaš, kao da prođeš test, a šta? Izvini, moram da te prekinem. Jel ima bilo ko u publici da ovo jasno o čemu mi priča? Čisto znam da li da nastavimo u ovom smeru. Nije jasno. A jasno je, vidimo što. Jel hoćete malo da širimo ili da idemo u ovaj detalj? Ne, bit ćemo u filmu, ovo je kratko samo, dajem kratko, ti ga dužiš za džebe. I sad dođe Jessica i Stilger joj kaže, moraš, i ona kaže, šta se desi ako ne, ako ne probam? Kaže, pa onda si nam beskorisno, znaš, kao ubićemo te. Jessica nije tako glupa, ona treba da bude pametnija od svih. Ona treba, pogotovo zato što oni i pričaju u filmu, ovo nije prava religija, ovo je naša priča, znaš, kao, mi smo usadili ovo misionarija protektiva. Znači, ona treba da zna šta se dešava u svakom koraku, kako to ne pološi. Dobro, a to ti je argument na nivou, brate, sardukari su mnogo jaki, razumiješ, u prvom, a u drugom su nebe. Ne, nije, zato što, kako ti kažem, ti imaš neke infodumpove gde ti on objašnja, oni dolaze u taj sijeć i svi ih gledaju, znaš, ono kao ispod oka, Jessica kaže Polu, moramo da zadobimo njihovo povjerenje, ma nemoj. Kako su žena od Jamesa? Hara, eto još. To je druga... To je druga stilgrana. Počne da pričati nešto što sam rekao poentu. Znači, jasno je da oni moraju da zadobiju njihovo povjerenje. Zašto Jessica mora da izgovori, moramo da zadobimo njihovo povjerenje, kao je rekla nešto pametno. E, takve stvari me nerviraju, razumiš, to je to. Pa znam, ali to je Hollywood. To su detalji. To su uzusi. Mislim da ima puno Hollywood. Mislim da ima puno toga što je, kako da kažem, što nestanu da objasne, što je fenomenalno. Mislim da je to super. Mislim da bi neko drugi mogao da napravi neki film da svaki 5 minuta stanu i kažu e, ali zapravo ovi su ti ovakvi, oni su onaki, nego to je jedan... Ne razumeš me ili namjerno kriješ, ali nema veze. Da pređemo na ove stvari što će JB da priča... E, ajde se vratimo na ovo stvari. Ne, zato što meni se čini u stvari da si ti nevešto u stvari pokušao da postaviš pitanje kako je, jer cela stvar, projekat Bene Gesserita da se stvori kvizac Haderah, ili tako, koji je najsuperiornije biće u svemiru, ili tako, ali da bude pod njihovom kontrolom. I sad oni sprovode neki plan koji traje hiljadama godina i sad to se svodi na neku vrstu eugenike, što je sad u ovom trenutku prezrena stvar, tako da. Baš se svodi na neku vrstu. Znači, mi u stvari pričamo, kada pričamo o Dini, mi pričamo o manipulaciji zarad postizanja kontrola. A pošto su najdalekosežniji umovi u planiranju su te Bene Gesserit, one planiraju svaku opciju, svaku trenutku da bi stigli do svog cilja. Kada stignu do svog cilja, one kontrolišu, nebitno je ko je car, ko ima ovaj način itd. Tako da, ovo o čemu mi u stvari pričamo je problem toga što je u knjizi vrlo jasno objašnjeno da kada oni dođu na Arrakis, koji je zabačen svet na kome žive neki nepoznati ljudi
za koje se ne zna ni brojno stanje, ni ko su, ni šta su. I kada Paul i Jessica koja beže, to je kao recimo sad, ono, majski prevrat, svi Obrenović će biti zatrti i sad Paul Obrenović i Jessica Obrenović beže i odu u Rumuniju. Ali poenta toga je da kad oni prepoznaju da postoji ideja o Messi, taj, kako se zove, Lisan Algaib koji će doći sa strane, da je to implant koji je neka tamo misionarka Bene Gesserita ko zna kad ubacila i postoji ceo jedan mehanizam preko koga će vrlo lako, znači manipulativno njih dvoje da se popnu na vrh tog društva. I kad vide kod Stilgara da on prepoznaje sad kao proročanstvo, pa kad oni, znači to je sve u knjizi vrlo jasno i nekako kod Linča je to onako, onako imanentno kroz one njegove tako snoviđenja, recimo da to nije filmski jezik, više je jezik snova, pa je tebi jasno da se oni lože na njega s onim. He shall know our ways. E, i taj element potpuno nedostaje ovde. Taj element prepoznavanja sa strane Atreida da postoji implant posejan radi manipulacije s jedne strane i recimo tu je problem što je Mahare, što je Lidkins pretvoren u ženski lik i od te promene u stvari dramaturške neko ko je fan će zameriti brdu stvari, pa na kraju i celu tu he is not the messiah, he is just a very bad boy, celo to poređenje sa Pythonima, tako da to je ono što fali, znači da li Villeneuve nije to prepoznao ili je mislio će to da mogu tereti nepotrebno film, to je sad druga stvar, ali mislim da je to bilo tvoje pitanje. Nije. Ali nema da znači. Ajde da pređemo na ovo, mislim, vratit ćemo se na ovo, na produkciju filma, distribuciju, mislim, i same kvalitete filmske, ono što je film kao film, opet ponavljam, stvarno je izuzetan, stvarno je fantastičan, nezaboravan, i zaista se ovakvi filmovi više ne prave. A on je napravio jedan, pa je napravio još jedan i sad će da napravi treći. Igore, ajde sad, mislim, dobro, sad tu malo mešajno. U suštini, meni je jedina zamjerka za film, ritam je neujednačen, eto, to je jedina ozbiljna zamjerka za film kao film. A opet, pa ne mislim ćemo malo to... To mora da se onako hoće. Čekaj, ti da mikrofon, kad nastavlja to. Nego, hoćete ne zaboravim da je jedna od isto kvaliteta filma, što je uspio da ima dve najbolje, trenutno, možda nije lepo reći najbolje ribe, ali najlepše žene sveta u istom filmu. Tri. Pojede da dve. Tri. Dve. Ko je treći? Ko je Charlotte Rampling i ko je... Leja se tu i reka... Četiri, onda četiri, ako ćemo... A ko je treći? Pa imaš ovu Irulan, imaš Čani... Nije Irulan, je daleko ispod. Ne ima ispod, daleko. Daleko, nije mi prispredati Leja i... Došli smo do ozbiljnog sukoba, konačno. Igore, daj reci malo produkciji, zašto se više ne pravi ovakvi filmovi, da li će se nastaviti, da li će ovo otvoriti vrata, da li će se vratiti ovakvi filmovi, tako? Dobro pitanje, zašto se ne proizvode? Ja mislim da se ne proizvode zato što nema... Samo da dodam, zaboravim se kažem još na početku, ovo nije predavanje, ovo je tribina, ako imate nešto da kažete, dignite ruku, daćemo vam reč. Ako imate nešto da kažete, naknite, Pavle će vas prekinuti. Daćemo, samo da ne zaboravim, daćemo vam reč, pa ćete reći šta imate, slobodno, nemojte se zadržavati. Aha, ćemo da ove i vrati. Ovo je kao neki Monty Python. Pa mislim, dobro je pitanje zašto se ne predagljava. Meni se čini da nema puno, da kažemo, autora na blockbuster nivou, kao što smo nekad imali, ne znam, Spielberga, koji je svakako jedan autor, da smo nekad imali tako neki ljudi, nekad su i blockbusteri drugačije izgledali. Taxi Driver je bio u svoje vreme u top 10 filma koji su najviše zaradili u toj godini, i Kum i tako dalje. Promenila se kinematografija, promenio se svet, promenio se ne samo od tada, nego se promenio od 2020. i od 2022. se promenio, sad imamo streamere, sad imamo
nove navike koje su ljudi stekli, nove zvučne i ove slikovne sisteme kojima su se opremili tokom pandemije i tako dalje. Ne ide im se u bioskop, Gen Z drnda telefon čekajući Zendeju da se ovi pojavi. Ja sam tome svedočio, recimo kad sam gledao prvi deo grupe, ima devojčica, na svu sreću ja sedim onako obično malo više napred ka ovaj platno, a što ste bliže platno, to je manje ljudi koji drndaju telefon ispred vas. To je sada jedan, kako da kažem, nova dimenzija sedanja u prvim radovima. U svakom slučaju, ono što se sad dešava je, ljudima se ne ide naročito u bioskop, za razliku od nekadašnjeg doba kada je to bila jedna socijalna konvencija, tradicija, idemo, ne znam, u petak uveče, u četvrtak uveče, u subotu idemo u bioskop, tako se družimo i to radimo. Sad su neke druge navike i sad ljudi traže neki razlog više da odu u bioskop. A razlog više je, na primer, neki ovakav film koji je drugačiji od drugih filmova koji im se nude, koji nije film koji je za streamovanje, koji je film da će se dobiti nešto dodatno ukoliko se ode u bioskop. Takođe, to je film koji postoji u svim ovim nekim IMAX i nekim, ne znam nija kakvim verzijama, što recimo i meni, recimo, mene to ne interesuje. Naš zajednički prijatelj Dušan je se izlomi da me ubedi da idem da to gledam u IMAX. Ja sam ostao tvrda srca, pošto meni treba ono samo slika i savršen zvuk i savršena slika, to je sve što mi treba. Ne pakće mi se da moram da matematički proračunam koji red, kog sedište. Ne, nego hoću da... Zvonu treba pogledaš u IMAX u majke. Pa dobro, ali nekako nije mi bio problem da se uključim u ovi svet. Čini mi se da bi mi samo odmogao te IMAX. Isto kao što mi odmaže 3D i sve te neke nove stari koji vam pokušavaju da upecaju. IMAX je kao. Ja sam purista, ja volim da podem u lep bioskop, ima lepu projekciju i zvuk i to je meni sasvim dovoljno i ovaj... A brate, rekao si taksi driver, tako da mislim sve nam je. Tako da, ne znam, mislim da je i Villeneuve je, kako dakle da kažem, dostigao nivo da mu se pruži ovo što je sada uradio. Možda 2-3 filma unazad on ne bi imao tu vrstu slobode. Mislim, ovi filmovi nemaju brz tempo, znači nisu u svakoj svojoj sekundi apsolutno ushićujući i krcati nekakvim spektakularnim događajima. Nemaju onaj humor kakav recimo imamo kod i Marvela i u onoj meri u kojoj je uspio da kontaminira DC i kod DC-a i nekih drugih filmova tog tipa. Ovo je jedan film na old school način, znači ono, vidi se da je Villeneuve želeo da ispripoveda ovu priču, gde je imao slobodu da to uradi onako kako on to smatrao da je potrebno. E sad, oko toga naravno možemo da diskutujemo, ali trenutno možda takav neki carte blanche imaju Nolan i sad eventualno Villeneuve. Mislim da je skoro... Ne, ali Tarantino, on pravi svoje filmove, on ne bi nikad radio ni Dune, ni Blade Runnera, ni Batmana, ni... Kako se zove Tremors? Tarantino bi radio Tremors. Pa ne bi ni Tremors, mislim da je hteo da radi Tremors, radio bi Tremors, tako da on će da uradi još ovog movie kritika i to je po onome što je on kao tvrdio, je valjda poslednji film koji će ikada raditi, znači nećemo dočekati taj njegov Star Trek, to je jedino što je postalo kao opcija, Ne, htio sam da kažem Djebi da se nadoveže isto sa tim mislim... Pa ključ je ovde Marvel Cinematic Universe u stvari, zato što mi smo imali razne vrste, evo ti si pomenuo Kum je ono The Original Blockbuster, zato što su mislili da je toliko loš film, da ga niko neće gledati, tako da su rešili da ga puste nationwide, znači u celoj kao Americi u isto vreme u svim bioskopima, i onda se to ispostavilo da je odlična taktika, i tako su nastali blockbusteri. Ali poenta ove priče je da zapravo eto, tu formulu je promenio Marvel, tako što su dugo grešili i zato što su grešili, izgubili su se svoje glavne asete, jer sad više nema to sad kao knjige i to nego aseti. I onda su oni morali od svoje recimo B lige, kao što je Iron Man, a ne Spider-Man, da prave nešto i srećom ubili su
sa Ironmanom i napravili su. Ali to je sad u najvećoj meri, to je jedna era koja je, čini mi se, gotova. Ne, jest, zato što, evo, ako recimo pogledamo ovu godinu i ako pogledamo prethodnu godinu, znači ove godine od pandemije, znači pre pandemije, Marvel razbija ono, i ne samo Marvel, nego mnogi ti filmovi izgledaju bukvalno kao TV serija na ovaj velikom platnu. Recimo, vade Taylora da režira ovo koji je režirao Game of Thrones, vade režisere Game of Thrones, vade režisere TV serija da prave bioskopske filmove koji izgledaju kao TV serije ili gore. Međutim, Warner Brothers kao studio, identitet Warner Brothers je uvek bio asocijacija sa ovi režiserima, kao što su Clint Eastwood, kao što su neki drugi. Oni kreću DC da rade na taj ovi način. Oni daju Nolanu Batmana, evo tebi radi Batman. Bila je čak one varijante kad su sa Aronovskim pričali da radi crno-beli Batman Year One, gde je Alfred crni automehaničar koji njemu popravlja Batmobil, koji je nekakva ovi limuzina. To je mislim, neki od tih nesnimljenih superherojskih filmova, ono, jedini koji bih ono zaista volao da ove vidim. I šta se sada dešava? U ovoj novoj klimi gde ljude više mrzi da je njima sada novi Ant-Man izgleda kao nešto što treba da se ovi gleda na mobilnom telefonu, jer je tako napravljen. Odnosno da je treba više, nije više ni za ono mobilni telefon, sad je za onaj iPod ekran. Šta radi Warner Brothers? Da, ima Barbie koji ovi režira Greta Gerwig, onako kako ja napravila. Znači, kad ljudi kritikuju Barbie, ono što oni ne razmišljaju je koji sve film Barbie nije. Znači, to nije onaj Garfield sa Billom Marijom, to nisu oni Štrumfovi da nešto izlaze u New York i sve užasno i odvratno. Nego ovo ludilo neko. Sad dobro, tu možda ima neke zamirke, ali to je apsolutno jedan lični film nekakvog filmskog autora. Barbie razbija, sada izlazi ove godine, prva dva filma, ako se ne varam, su Dune i Wonka, su valjda prva dva filma po ove zaradi. Znači, uzimaju režisera koji je... Uzimaju režisera koji je radio uspešne filmove o Paddingtonu, da u svom istom maniru, sa Timothy Chalamet-om, koji je opet kao neki glumac, kao neki autorski glumac. Znači, on glumi sa poznatim režiserima, on nema superherojski filmove, nema tako nešto. Tako da Timothy Chalamet ima fenomenalnu ove godine za i sada. I vezuju se sa Dune-om, sa Villeneuve-om, koji je isto autor, koji ima svoj rukopis sa kojim neki ljudi ovih dana imaju ovaj problem, ali znači, pokazuje se sada vremenom, znači, da primjer, kada bi sada krenuo DC Universe... Prate, ne mogu da veram da si sve to rekao, da Oppenheimera nisi pomenuo. Koji je tvoj problem s Nolanom, reci ono? Ma dobro, Oppenheimer je tu, ali Oppenheimer se tu, iskreno, da nije bilo Barbenheimera, gdje je vratno zaradio pola novca. Dobro, promenio se, narativ se promenio zato što se Marvel ispucao posle 25 godina Ironmana, vreme je sad kao da se vratimo, da se resetujemo. Ajde da kažemo da je taj period bio kao 50. Znači, da, ono, tam kad je zemlja stala i ostalo. Ivane, tvoje razmišljenje na temu ili imaš neka? Ja samo mislim da nisam ciljna grupa više ikome što se tiče filmova, tako da ne znam zašto je to. Znam da je bilo ovi Marvelovi filmovi, da sad pošto više nisu popularni, sad klinci određuju sami šta hoće da gledaju, počekajte u bioskopu, i više nemam pojma, što ne mogu da procenim. Ja volim filmove, ali ni ja sama ne idem u bioskop, otišla sam za Dinu, zato što volim, ali kao ne bih otišla zbog nečeg drugog. Mislim, lakše mi i lepše mi je da gledam kod kuće nego da idem, da se cimam do bioskopa, tako da... Izvini, molim te, ali ti nisi čitao Dinu, tako da tu smo na istom. To je to. Ali ne, nemam pojma šta će sad tera klince i mogu da idu u bioskop, ne, apsolutno nemam pojma. Više nisam ničija ciljna grupa, tako da ne znam. Da, ja mislim da, kako se zove, to što se tiče Marvela i uopšte Disneya i MCU-a, tog koji je vratio publiku masovno u bioskope i vratio taj pojam franšiza, mislim da su se oni samo ubili sami, da klinci sad to neće gledaju zato što ne znam ni kad su hteli, a ovi stariji ljudi neće zato što prosto prave loše filmove, loše serije. A Villeneuve, Dina ima jednu, koliko god da je komplikovana priča tih zapetljancija, što si rekao da su da više dobro serije. Znači, ja sam baš razmišljao za neke stvari koje izbacio, okej, moraju da izbaci, ono, ne znam,
ono, da li Jessica izdenik ili nije, pa on sumnja u Tufira, Tufir sumnja u njega, ali on najspada pomisli da ovaj sumnja u njega i onda se pretvara da mu veruje, iako mu ne, mislim, okej, okay, nije za film te stvari. Ali, realno, neka malo uvrnuta priča o nekom antiheroju, koji kod Vilneva nije baš antiheroj, malo je onako, ovaj, u stvari jeste antiheroj više nego u knjizi, koji onako stiče moć, uzdiže se na vrh i zaseda na presto. Samo što je dobro, sad posle nastavku, u nastavcima Dine ta priča dobio onako mračni obrat prilično, ali ovaj, ali lepa filmična i kad neko zna da napravi spektakl kao što ovaj zna, i da se setio najosnovnijih stvari kod pravljenja filma, zvuk je važan, originalna muzika je važna, ton je važan, uklopi sve to i treba da bude vizualni spektakl, da to što ti kažeš, Igore, imaš razloga zašto da odeš u bioskop. Da. Mislim da niko koji gleda ovaj film ne može da ostane ravnodušan na scenu borbe na Gate i Prime. Da. E, to je na primjer još jedan plus što, kako se to mi se jako sviđa, to je lep, što ti kažeš, a i tebi će se svidjeti puristima, što je to omaž ovaj, nikad nesnimljenoj Dini Jodorowskog, jedan od najkultnijih nesnimljenih filmova, za koji su postojali nacrti i knjiga snimanja ono, od 1000 strana, ovaj, gde je ceo svet Gate i Prime-a trebalo da izgleda kao Gigerove ilustracije, i tako izgleda, i to je, eto, lepo Denija što se setio toga. Da, da, mislim da se on jako lepo, ovaj, sa merom obratio i ljudima koji vole Linča i koji se pale na Jodorowskog i koji su fanovi knjige, i da je casting određen baš da bi privukao ljude koji nemaju veze s tim. I da je zato tu sad Zendaya, zato je tu ovaj, Timothée Chalamet i tako da. Nastavi priču, meni je najlepši onaj trenutak kada to su baš Sardukari, kada onako trče ka steni i kad samo polete. Na onaj onako prelep iz neki silenkasti način. Ali strašno. To je ono, bio trenutak neka kao... Kao čoveč, kao što je dobro je. To kad kako se desi, montira, bez montaže. To se ne očekuje se desi zapravo. Pa da li nekako, mnogo ima takvih, to je najbolji verovatno trenutak tog tipa, ali ima milion takvih manjih trenutaka gde ti vidiš da je to radio neko sa ukusom i stilom i umećem ko zna da to tako treba da izgleda, a ne nekako drugačije. Koji ti je bio još takav trenutak? Baš mi zanima da pa ne znam, bili su razni takvi trenutak. Bio mi je takav trenutak ono kada Paul ode da komunicira sa pustinjom, u oči odluke da krene sa njima na jug, recimo. Ali kad javi se halucinira? Pa, mislim, bukvalno ta neka njegova interakcija, njegove ruke sa peskom, znači ima puno tih nekih detalja gde, na primjer, se dešava tišina, znači nema dijaloga, nema zvučnih efekata, ima najosnovniji neki onaj kao zvučni ambijent koji je zaista prelepo oslikan, gde mi provodimo neko vreme sa nekim kadrom i nekom situacijom, možemo da gledamo po ćoškovima šta se dešava, ako je naravno to pustinje gde ovaj, kako da kažem, nema puno ovaj sadržaja. Imaš neki... Ne, htio sam samo da kažem, imamo puno detalja, jedan od takvih trenutak gde se dešava tišina. To vam je ljudi hipstera čist. Nije, nego nekako, razumeš, kao... on izbacuje, ti vidiš da tu vjerojatno u knjizi sad ima nekako ogromna količina detaljnih opisa toga nečega, meni je bilo previše pustinje. Meni je bilo previše pustinje u filmu, jako mislim ja obožavao mrak i sve to, meni je bilo previše kadrova pustinje. Ok, znamo kako pustinje izgleda, i koji sad vidimo što se događa, ono sve što se događa, a previše pustinje, ok, prelepa i kadrovi su prelepi i sve je divno, ajmo malo nečega da se dešava. Ali dobro. A svašta se nešto dešava. Ali meni se sviđa taj, jer, kako da kažem, Dina je onako jedno psihodelično iskustvo, neki kao nekog tog komjunovanja sa tim ambijentom i sve. I nije to samo, znači, tu je i taj spice i sve to što se tu dešava. Da, a uloga spice-a u filmu je jako mala. Ono, skoro da je neko stojeće. Ali nije, nego sve vreme je tu. Znači, u svakom tom kadru pustinje je ovaj Spice. Znači, neko akutno bio svestan prisustvo tog Spice, jer su nekako, nešto su sa tom pustinjom
uradili kao da određena zrnca su malo drugačije, neke, ono, možda tipa zelenkaste boje, neke ili iskre, ove, tako nečeg, neke iskre, znači, nešto, znači, taj spice je meni sve, sve vreme, u ovom, naročito, drugom delu, sve vreme tu. Tebi u glavi, jesu tebi u glavi, ali nije u filmu. Tu je baš onako problematično, zato što neko ko možda ne gleda, ovaj, pažljivo, i onda mu promaknu to kad oni lete kao kukci, ili ne znam, kad neko gleda u daljinu to. Ono što je meni, recimo, problem adaptacije je da se Villeneuve odrekao previše tih bitnih elemenata zapleta gde ti uopšte nemaš, ajde okej, na stranu Mentati, kao videlicu, ali mislim, cela motivacija cara da to uradi potiče od onako vrlo jedne konkretne priče. Pa ne, ali mislim, cijelo taj deo je i promijenjen kompletno i sad znam da se to namjerno radio da bi se ja upecala na to, ali okej, okay, upecat ću se, nije problem. Mislim, oni su, cijelo glavni plot je i promijenjen i koliko god da ću da se složim sa kritikama da opet nije važan za priču koju Villeneuve priča je dosta sumanut, zato što ti imaš u trenutku na kraju kad časna majka Helen Gavis-Moyfin kaže da, ja sam htjela da ubiju kao Paula i Jessica, ja sam htjela da kao što potpuno sumano tu bilo kom univerzumu, zato što su to dragoceni geni za njih. Čak ako sve ostalo skloniš, no, to se nikad ne bi desilo, zato što su njima geni dragoceni. Imaš kasnije 5000 godina crva gde oni pokušavaju da vrate te gene, samo kao Bene Gesserit. Tako da je to potpuno sumano, to plus cijel zaplet zašto je u stvari car želeo tri, da je taj deo promenjen, njih. Znaš kao, potpuno je... Tanko. Baš je njih, to, njih. meni to jako smeta zato što, kako kažem, mi smo sad otišli sa tim Spice-om i tim, kao kažem, prelepim Villeneuve-ovim vizualizacijama. Ovo, mi smo otišli u jednu romantizaciju koja zapravo nigde ne postoji u knjizi. A suština je da je Herbert to pisao u jednom trenutku gde se svet potpuno menja i da se velikim delom menja pod uticajem psihodeličnih i psihoaktivnih supstanci, koje odjednom dolaze posle nekog perioda s jedne strane zabrane, znači opium i njegovi derivati su bili ono u nekom trenutku legalni, onda od nekog trenutka su prestali da budu legalni, kokain je bio legalan pa je prestao da bude legalan i onda ovaj, pojavili su se neke nove ovaj, supstance i on piše to u tom trenutku posle užasnog jednog sveopšteg ratnog iskustva koje se desilo u prethodnoj generaciji. Svaka adaptacija do sad se oslanja na neki, pošto je to jedno feudalno društvo, imamo cara, imamo sad tu kao plemstvo, ovamo namo, car vlada kroz silu putem ultra istreniranih i moćnih jedinica, koje opet mogu da se stvore bilo gde, bilo kad i naprave jedan Obrenovićevski prevrat, jer su u saradnji sa sindikatom prevoznika. Znači, sindikat prevoznika je prva... A sindikat prevoznika ne postoji u filmu uopšte, tako, i jedva znači, se spominje. Sindikat prevoznika je prva i poslednja instanca svega, jer oni flertuju prvo sa... Tako je. Oni flertuju prvo sa... Za koje vam nedostaje sindikat prevoznika? Pa užasno ali nedostaje. Ali gdje su navigatori? Hvala mi navigatora, hoću da vidim navigatora. Suština, kad kažemo da... Znači, mi slikamo te Atreide kao, jao, divni ljudi, Vojvoda Leto, ima onaj kadar gori slika, ono čiča draža, brada, kosa, sve ono, onako potpuno... Potpuno je takva jedna vrsta, ovaj... žala za prošle vremena, ne znam, Amerikanci mogu da prepoznaju generala Lija ili koga već. Ali poenta priče je da oni kad sleću, recimo, na taj Arrakis, oni, niko nije od Atreide spavao mesecima, znači oni su svi na speedu. I to je vrlo onako direktno opisano kako oni izgledaju, kako se ponašaju, kako komuniciraju jedni s drugima, jer ne mogu da sebi dozvole da predahnu. I onda oni dolaze sad na taj Arrakis, pa se tu pravi ogromna jedna večera, zato lokalno, baš je bozog taj lokalno. To mi užasno nedostaje u prvom delu i to, Dina je najbolje večera, najbolje cena ikada. Svi su kao, taj baš je bozog i odušenje, kao, jao, kao vaš kuvar nije stavio puno spajsa, kao divno, kao. I mislim, recimo, to je možda referisano
sa scenom u kojoj Baron Harkonnen jede onu hranu i uživa kao imaš vrhunskog kuvara. Sad to se doživljava kao sve sam ti uzeo i kuvara sam ti uzeo i jedem tvoju hranu, ali poenta toga je da zapravo su oni tu stranci, a Harkonnen su tu domaći i njima isto taj to kao uf, kao vidi stavili su neki drugi značaj. A poenta toga je, nema romantike, nema tu sad kao ja mislim, to si odlično rekla, znači, one žene će sve da urade da bi sačuvali gene, da bi se produžile sve loze, po svaku cenu, nije bitno, on, to je lepo kad pričaju o ovom na baronu, kažu kakav je, kao, on je lud psihopata, ali kao možemo ga kontrolati. Ali on nije ni lud ni psihopata i to mi se isto ne sviđa, ako ćemo i o tome da pričamo. Pa mislim, ja mogu da smo dosadno da pričam sve što nije isto, šta mi se ne dopada. Nisi dosadno, nego samo možda je to bolje reći, pošto si rekla da nisi zadovoljan film. Znači, da li možeš da zamisliš neku verziju filma kojim bi bila zadovoljna i kako bi to izgledalo? Pa verovatno ne, mislim da je mnogo nezahvalno praviti film. Zvukao si mi mentalnu vežbu moju, ali mislim da je nezahvalno praviti film, ja čak imam i ono jedno od kontroverznih mišljenja da Jodorovski Dina ne bi bila dobro, čak... Da, bilo bi loše. Ja mislim da je to bilo baš teško đubro, što je bilo to ne viličilo ni našta. Mislim da bi bila serija od jedno 20 sezona po 25 epizoda koji nikom ne bi gledao osim nas Petrova možda. Kako se zove? Ima ova serija... Da. Ja sam svesna od toga, jako. Mislim, ja kažem, film je lep, ja ga smatram kao... Grey's Anatomy. Ne, 22 sezona, šalim se. Ime je, samo ne znam da li je izraelsko ili palestinsko. Fauda. E, to bi bila, to tako bi izgledao zapravo dobar film o... Slažem se, to je dobro razmišljenje. I onda imaš kao i sviđa tamo... Sviđa mi se da je živa naša telepatija, stari. Imaš to, tako je, znači ti imaš taj Arrakis i tu se neki ono kao proksi rato dešava i imaš neki hladni, udaljeni tamo pentagon. Ali kada bi se radila Dune serija, to bi bilo otprilike negde Game of Thrones. Ne, kad bi se radila, znaš, poenta je... To je neki ti, max kvalitet koji bi tako serijeno mogli prikazao, da kad bi ti verno prikazao Vojvodu Leta i Paula i Jessica koji su kao Kelikovi, tu seriju niko ne bi gledao. Jer to su sve ljudi koji su krajnje istrenirani, obučeni, promišljeni i imaju samo jedan cilj, a to je, mislim, u ovom slučaju je kao moramo prvo da preživimo, da bi onda nametnuli svoju vlast nad celim svemirom. I to ti je kao vrlo je teško da ti verno preneseš taj nivo promišljenosti. Jedini simpatičan lik, koliko ima 7 knjiga originalnih, 6 originalnih i sad, znači jedini simpatični lik je ovaj Duncan Idaho i njega vraćaju stalno jer je to jedini lik sa kojim ti u knjizi možeš zapravo se identifikuješ. Gurni Halek, a dobro, Gurni Halek je ono kao posttraumatski stres sindrom. Dobro, ali on je, kako da kažem, on je či... ono feudalistički agent, ono, mislim, on je agent koji vraća u filmu Paula od vremena ka ispravnom poretku sveta po njemu. Evo, recimo, još jedna stvari, kako se zove, sad sam mi posjetio, ne vraća ga on se sam odlučuje. On u filmu... Ne, tačno se on tad pojavlja. Slušaj ovo, recimo, i to isto možda mogu da razumem. Ovo njegovo razmišljanje, da li da pokrenem džihad, mnogo će ljudi da strada zbog mene, da pokrenut će ono, kosmički genocid, ali jebi ga, moram da se osvetim, znači ta njegova dilema je mnogo, kako ti kažem, više izraženo u filmu nego u knjizi. A u knjizi detalj koji njega gurne na tu stranu da on prihvati taj džihad je što mu u napadu ubiju on tek rođenu bebu. I onda on kaže, pa sad ću da se najebe mile majke ili naša. A to recimo je vrlo jak detalj, a u knjizi, eto, nema ga zato što bi onda moralo, pretpostavljam da se neki porođaj, trudna, ono da ima time jump, a... Moralo bi da ima time jump vreme, oni su sve skratili samo zbog Alije i to je taj glavni problem koji jeste. Ovde ga gurne čovjek koji se zove Gurni, mislim, i cvajte.
Ali nije, ali nema, ali što su ovi, što? Pa zato što nema ničega weird. Zato to je meni glavna zamerka na ceo film, zato što ima najmanje Dine sveta koje Dine. Ima pustinje i Dine koliko god hoćeš, ali nema univerzuma uopšte. Znači nema navigatora, nema Alije, mislim Alija ima dve godine i učestvuje u orgijama sijačkim i svašta nešto radi. I kao nema ničega, ceo taj weird deo je totalno skrenuo, što verujem da on u suštini nije imao toliku slobodu od studija koliko jeste. Ja mislim da je bio dosta rob studiju, da bi svašta nešto uradio zbog scenarija, zato što ti si čitao knjige. Znači, gomila stvari je jednostavno jako teško izgledala bi linčovski, plus casting od početka pa do kraja mislim da je dosta baš ovaj kompromis sa studijom tipa Duncan, to je moja poznata u rantovanju od početka filma, da Jason Momoa nikako nije smeo da bude Duncan, ali da, mislim da je cijela priča imala dosta... Odličan je na nivou toga da imaš Timothée Chalamet i privući će publiku. Svaka čast, to da kažem. Ja jedva čekam nastavke kad se vrati Danka. Da, to će bude vrhunac glume. Bukvalno od ovog trenutka nisam znao koja je stvar to, znači, reči su tu da hvalim film i sve to i mislio sam da je to nešto što fali, ali jako si lepo sažela s tim. Villeneuve je izbacio sve te bizarne, čudne, weird detalje koji Dinu čine Dinom. Znači, i Alija sad, Alija, ko nije čitao knjigu, ona je postala svesna u utrobi i ona je ono dete od dve godine koja je odrasla osoba, skroz. Ali odrasla osoba sa sećanjima celokupnih majki da, svih, ono, uključujući i svoju majku. Da, časnih majki pre nje i ti sposobnostima Bene Gesserit. Veštica, abominacija, i sad kako bi se to snimilo, to je bilo bizarno, zato nema ni navigatora koji su onako deformisana bića potpuno, nisu ljudi više, mentati su ništa, koji su neophodni za putovanje s Femirom, mislim, to je ono što je spomenuto u prvih 15 minuta prvog filma, mislim, bez njih ti ne možeš da putuješ s Femirom, oni sabiraju Femir, i to je jako cool. Iksijaca nema Tlej Lakso. Iksijaca imate kasnije. Pa dobro, ali pominu se i Tlej Lakso se pominu, i samo još najveća stvar koja meni smeta... Ali oni nekako putuju s Femirom, mislim, mi shvatamo da postoji putovanje koje se radi. Ali mnogo cool, i šteta, ali linč je to uklopiti u jednom filmu. Znači, film ima određen, znači, kad uzmeš da pišeš knjigu, ti možeš da pišeš tu knjigu na milion različitih načina. A film, filmska dramaturgija ima sve određene zakonitosti, koje nisu ultra rigorozne, ali koje su na neke načine rigorozne. Adaptacija, da. Znači, mora da se desi adaptacija. Znači, ovo su filmovi o Polu i njegovom putovanju na mračnu stranu. Peter Jackson rekao zbog zelaga gdje je pisao, znate, mora da se prevodi u filmski jezik. Tako je. I sad, na primjer, ako mi gledamo da će Pol i Chani da se smuvaju i ko će tu šta, i onda sad odjednom se rodi nekakva beba i onda nešto pratimo sat vremena šta radi ta beba i kakve ona ima nekakve situacije. To je apsolutno neizvodljivo. To jeste serija, to može se uraditi kao serija. Neću da prestaneš da pričaš zato što si zamenio tebe. Neću da, znači, ovdje sam meni ne da reči, vi ste si kao onaj koje neću da pomenem ime. Ne, vidim ovo. Ovdje sam pojel navigator na 10 sekundi kao ko priča. Ček, evo pitaću ga, kako se putuje kroz svemir? Oni uđu u nekakvu vrstu svemirske letilice i onda lete kroz svemir i onda dospeju na neku drugu planetu u svemir. Ti si, brate, oduševljen kako idu oni Harkonneni, pa onda kao umjesto siđu niz dinu, oni odlete gore, pa... Ali to se dešava u sklopu scene koja je relevantna za priču u smislu toga kako se ona odnosi prema likovima. Cijela poenta priče je da postoji biće koje je izvađeno iz majčine utrobe, stavljeno u tank sa gasom koji je napravljen od začina. Sećam se linča. Ne, to je u knjizi. I onda to biće raste. I onda postane, dobije moć prekognicije. I onda ono može da savije prostor. Tako da oni ne putuju, nego oni uđu u svemirski brod koji je upravljen navigator i onda izađu. I nisu putovali. I nisu se pomerili, ali su na drugom kraju svemira. I to je mnogo. E, to je poenta. Znači, ali to nije, veća psihodelija... To nije esencijalno. Ali jeste zato što zbog začina, bukvalno jeste. Zato što je esencijalno. Bez začina to ne može. Esencijalno je... Ti nekako znaš da oni nekako transportuju ljude i robu i to je... Znaš zašto je... Zato je značin bitan zbog toga. Esencijalno je za zaplet, a tebi treba bude esencijalno, zato što je Villeneuve kao pravi sinejasta trebao to nama da prikaže.
A pravi sinjesta, kao Kubrick, je nama prikazao kako izgleda prelazak u drugu dimenziju. Ugasio te sad. Znači, 1968. kad ništa nije postojalo... Pravi, to je potpuno drugi film. To je druga vrsta filma i to nije ono Hero's Journey film. To je pa film. Nije ovo. Znači, ti isti navigatori, ti isti začuni, putovanje kroz vreme, isto bitno što nam je prikazano, kasnije u filmu, kako i na koji način je Paul pretio carem i kako je preuzeo cara i sve ono, zato što ono sa atomicima isto meni neoprostivo, da je on pretio atomicima, kao okej, okay, ubiću, kao sredit ću vas atomicima i zato uzmem. Ne, znači Paul je saznao kako može da uništi začin i sve ostalo i kako može da spreči putovanje. I zahvaljujući navigatorima, oni su pristali. Znači, bez njih ne bi... U knjizi, da, ali to je bitno za priču. Nije bitno, evo ja sam pogledao bez toga i... Pa bitno je zato što... Ali ti su onda sveći novi Marvel film, kao estetit ćemo vas atomskim oružjem koji se pojavljaju. Ne, zato što je drugu vrstu. Ne. Znači, zašto je ovo bitno za film? Zato što ti ljudi sede u tim tankovima i predviđaju budućnost. I oni kažu, sin Vojvode Leta će da nam jebe mater, vrlo brzo. I onda oni naprave celu priču zašto car treba da prepusti ovaj harvesting drugoj porodici. Tako da je to, to je kao da snimaš, znaš, ne samo u visiju pozvanom, ovo je Lawrence od Arabije. Ali ne samo, čekaj samo da kažem jednu stvar. A šta se? Htio sam nešto da kažem. Pre toga, ja sam hteo samo da vam kažem sledeću stvar. Villeneuve i nijedan drugi režiser nisu, kako da kažem, nisu space navigator čija je dužnost da vi koristeći space transportuje ovaj Herbertovu priču na veliko plato. Nego je to jedan drugi autor koji uzima ovako sirovi materijal i kaže kako ja sad od ovoga da sklopim moj film. Znači, to nije film Jamesa Herberta, niti bilo kojeg od ovih kasnijih autora pratećih. Nisam zamenio tezu, ovo je film Denija Villeneuve. Dobro, evo, samo jedan kraće. Ovo je u stvari najbolji trenutak da se nadoveže na vašu raspravu, ako mogu prepostaviti šta vi u stvari zajedno hoćete kažeti i u čemu se sukobljavate. Činjenica je ipak da je to sve što vi kažete jeste dobro tako, ako se to tako kažete da je dobro i filmski ono da se nešto i ne vidi, da nas pusti da sami domaštavamo, ono kao zelenkasta pustinja ako ne vidi, ako gledaš dovoljno dobro, to jeste, ali ipak je to moglo u kratkim trenucima da bude prikazano sve ovo pomalo o čemu vi pričate, da jedni kažu od vas da treba, drugi da ne treba, zato što rekli ste 50 minuta i neko je rekao, ipak je činjenica da je malo presuv film. Znači, suvi u smislu da što kažeš da će toliko te pustinje, toliko je moglo tih trenutaka, a da ne optereti filmski jezik. Znači, u tom smislu je to dobro nazivanje što vi se sukobljavate, iz tog sukoba može vašeg da se izvuče. Znači, jeste da je dobro da se nagoveštava, da se ne vidi, jer u stvari mi negde smo svesni iza i da to space folding, sve je prosto sve, ali brate, mogo je da ne izbjegava toliko. On je to izbjegavao to vjerojatno zbog tih studijskih kompromise, znači jeste suvo malo. Recimo, neko kaže, argument nisam znao, ja sam zaboravio da to nema u knjizi. Ja sam isto pitao zašto nema, ne znam, nema na nekim forumima nešto, zašto nema ovaj, kao, stvarno sam isto ja razočaran, koji što kažete, što kako bre navigator, hoću ja da vidim kako je on uredio. I neko kaže, pa nema ga, kaže, zato što ga nema, kaže, u stvari njega ni nema u prve dve knjige i kao to jeste opravdanje da ga nema. Ali, brate, daj mi malo, mislim, neki spektakl, ono, gde je to neko čarobnjaštvo, neka ta mistika sveta, znači, kao cerebralno htio da uradim, previše je cerebralno, ono, mislim, i recimo Zendaya, gde može, brate, nije gumica, pevačica, gde može da izrazi Čani, znači, ono, mnogo je Shin Yang, bolje nju, ima neku dramatiku, znači, daj, nemoj mi, ono, pop pevačicu, mislim, ono, Zendaya, to su neki... A dobro, za Zendaya je i razumljivo, promjena Čani nije baš ni loše promjenjena, ali mora neko ime za mlade. Pa jeste, a to je, znaš, šta da. Ali evo recimo da, upravo ste, mislim da je prikaz Jessica, tu je propuštena prilika da se nagovesti mnogo više, koliko je svet mračan i nezgodan, jer ona je glavna Bene Gesserit ili Jessica, ne znam kako
Ona je često recimo urađena u filmu. A ona je urađena kao ona majka koja ono kršće prste, jao, sine, sine, sine. A ona je u stvari najjači ženski lik u tom prvom, u prvom delu knjige. Ona je fantastična. To sam ja pričao ovaj kako se zove. Ja pričam o prvoj knjizi, pričam odnosno na knjigu. To sam ja pričao kad je bila u prvi... A mogu bolje to da glumi kao nešto šmrca i to mislim tako... Da, da, to je, ali to je bio moj argument za prvi film, ali postoji validan odgovor na to je ona sve svoje strahove i sve tu knjizi prolazi kroz misli, a to nije filmski, ne može, ona bi samo stajala bez emocije na licu i ono... Ali nije tačno, kod Linča ona stoji, ne pravi, ono ima, ono, možda se... Pa znači, Linč je ali nije mi ni ovo uspjelo zato što ona ne deluje kao velika trenirana čarobnica koja je izmanipulisala. A ta glumica je mogla da iznese to na žešći način. Recimo ali... onome za Stephen Kingovsku adaptaciju da ona glumi ono zlo, ono... Da, ona glumi ono spavače. Doktor Sleep, Doktor Sleep, da. Ona je tu recimo ipak podmuklo zlo. Pa fenomenalno. Ali ja se malo vidiš reakcije... Pa tako je i u drugom delu Dine, mislim. Kada vidiš reakcije mainstream publike, ali u prvom nju je najbolje. Oni svi kažu, joj, kako je ovaj film čudan, joj, jedno se razume, joj. Da, priliču se. Mi gledamo iz neke druge perspektive koja je ono kao nije mainstream. Dobro, ima smisla. Šta je gospodine da kažeš? Ja da se isto nastavim na ovu priču šta je trebalo ili nije trebalo u filmu. Mislim da svi propuštaju jednu fundamentalnu stvar. Ja čitam naučnu fantastiku još od 60. godina, otprilike ispratio sam sve od klasičnog perioda pa nadalje. I tu postoji jedna bitna stvar koju svi propuštaju. Negde u toj prvoj fazi klasične naučne fantastike postojala jedna dihotomija, dve vizije u kom pravcu će sve da se razvije. Jedno je bilo oslanjene tehnološke razvoje, računare. A drugi, isto tako jak pravac razvoja, bila je ideja da će buduća evolucija čovečanstva da ide kroz razvoj psihike. To je bilo doba 68. 60. godine gde ste imali i ceo onaj pokret undergrounda, droge i sve ostalo, razvoj nove svesti. Neko ko se seća možda knjige Više na ljudski. To je izuzetno primer ideje jednog nekog gestalta evolucije u kome psiha se postavi pretpostavka da je psiha nešto što ima strahovito veće potencijale od mehaničke inteligencije, od recimo veštačke inteligencije. Dina je nastala u vreme u kome je on hteo da kaže kako je to pravac razvoja. I čitava suština Dine je upravo ideja da su računari zabranjeni, otuda metanti. Znači, umesto da naprave mehanički kompjuter koji će da bude pomoć, oni stvaraju metante koji su ljudski kompjuteri. A to je samo jedan simboličan prikaz kompletnog razvoja koji bi trebalo da potpuno ostavi po strani materialistički, tehnološki razvoj računara i da ljudski um postane nešto više. Tu imate ideja od telepatije, telekinezi i tako da. Da, pa to je ona ideja što sam ja rekao, znači, da je jedna od glavnih motiva koje je Villeneuve izbacio, to je unapređenje čoveka. To je ovaj. Znači, poenta sad ovoga što pričam. Dina je kompletno zasnovana na ideji da je budućnost čovečanstva razvoj psihe, a ne tehnologije. I to je, ako neko hoće da ekranizuje Dinu, onda mora to da postavi kao centralnu temu koju želi da prikaže. Druga stvar, nije tačno da vi kad pravite film da morate da imate, da redukujete sadržaj na nešto što je vidljivo kao akcija, kao neki događaj, kao neki... Moguće da napraviti i film koji se prati psihički razvoj junaka. To je radio Lynch i mnogi drugi. Znači, Dina je mogla da bude sasvim drugačija. Mogla je, slažem se. Ja mislim da je trebala. Trebala da bude, da. A ne, ali ne mora on ništa, mislim. On može da napravi bukvalno bilo šta, može da napravi film da se Baron Harkonnen i Paul Atreides pesniče, mislim, u nekim gaćicama, mislim, može da bude kao adaptacija League of Extraordinary Gentlemen s likovima koji ne postoje sa nekim... Užas. Da, može da bude užasno, da bude bilo šta.
ovo je, mislim, hvala vam za ovo, ovaj, baš tako bilo lepo. Da, hvala i od mene i od nas. Mislim da je Vilnevilova Dina mogla potpuno da prođe bez lepe scene kada Harkonneni lete uz planinu, ali da nije mogla da prođe bez potpunog isključivanja Esnafa, navigatora i začina, jer to onda nije Dina. Onda je ovo neki film koji... Samo da vam dam mikrofon da ga bacite. kako se zove, to je lepo za videti, ali to nije suština filma. Kako se zove, i moja druga zamjerka... To nije suština knjige. A moja druga velika zamjerka za drugi deo filma je što su se potpuno izgubili sa likovima. Znači, ne postoji ni jedan dobro postavljen, izgrađen lik u kompletnom drugom filmu. Ni jedan. Znači, svi su prekarikirani ili su svedeni na neku glupost, ili su preforsirani, ili im je potpuno promašena suština. Harkonneni nisu ono što treba da budu. Možda Baron u nekim naznakama, samo zato što je glumac toliko jak da može to da iznese. Fade Rauta, Raban su potpuni promašaj, znači oni bukvalno bacaju u blato sve ono što Harkonneni treba da budu. To treba da budu krvoločne životinje koje će da ono kao da ne razmišljaju. Mi ovdje vidimo dečaka koji je imao problem sa majkom pa je onda postao jao, jadan ja. Ali moramo priznati da su one scene, da je to dobra intervencija crno-bele scene i ona arena i ona agresija. Ne, vizualno spektakularan film. To je vizualno remek delo. Da. Uopšte ne ulazi, znači što se toga tiče, to je, ja kad sam gledala prvi deo Dine, ja sam plakala. Bez da, dovoljno samo da onako osetim tu atmosferu. Ali drugi film toliko pada na toliko očiglednim stvarima da je to pomalo čak i sramota za neke stvari. Da, a i to je suština ove, što kao adaptacija je jako loše, mislim jako loše, ali nemoguće ne negdje da nije verna. Nije verna. Ne, znači loša u smislu... Mogu ja? Naravno, Ivan, ona ima tetovažu, tako da svi ostali ono ne znam šta kaže. Ok, ako uzmemo to da je Villeneuve krenuo da radi tu adaptaciju da bi odradio samo poziciju antiheroja, ali hoćemo tako, da uzeo priču na osnovu Dine, da radi priču antiheroju. I ok, mi sad sve imamo priču koju imamo. Opet nemamo sve elemente koje je on to uradio. Onda bih se ja sad odvratila na Chani, ako može, pošto mi je Chani jako bitna. Chani je jedan od likova koji je najviše promenjen u filmu, u drugom delu, i sa tim koliko imam problem, toliko i nemam. Jer kad se radi o Dini i o prvim delovima knjige, zažmurim na jedno feminističko oko, jer ima dosta problema, ali koje ne možemo da gledamo iz tog. Njemu kaže da prestane praviti u buku. Ne možemo da ga gledamo iz tog ugla, plus mislim da se kasnije sa jereticima i kapitolom ispravio za ceo taj problem. Znači, Chani u prvoj knjizi realno i nema šta puno da radi. Ona jeste divan lik koji služi da bi rodila jedno dete koje će ubiti, da bi Pol napravio taj skok koji pravi, kasnije za crva i za sve ostalo što se dešava. I okej, okay, njen lik je promenjen. Ona je sada fedajkin i ona je sada super. I sad imamo fremene sa juga koji su religiozni i fremene koji prizvore Rakime koji nisu religiozni, koji je užas i koji je katastrofa, mislim, po mojom mišljenju, mislim da je to stvarno nepotrebno, pošto su fremeni divan narod i koji je trebalo mnogo više objasniti. Razumem da je Villeneuve isto, koliko ja shvatam, hteo da smo mi Chani, da nastavi, da mi gledamo iz pozicije Chani, da gledamo Polovu promjenu i da je ne odobravamo. Da kao mi shvatimo, pošto mora da nam se objasni da je Pol antiheroj, jer ljudi nisu mnogo pametni svi, jer pravimo blockbuster za sve filmove, za sve ljude. Ali to nije uspjelo, zato što se na kraju dogodilo to da većina ljudi, većina klinaca koja sada gleda, misli da je Chani otišla na kraju zato što je Pol oženio princezu. I da nema uopšte te moralne implikacije da je Chani, da se Chani mi, da je moralno to loše što se desilo, da je Pol se promenio poslovno, ne, on je oženio princezu i mi sad idem. Ja sad odlazim zbog toga u sumrak sa djašem crva. I tu je onda potpuno promašena poenta o antiheroju. Razumiješ, to je meni problem sa tim. Samo da kažem još na ono. To su ti kompromisi. Da, ono što ti, samo da dodam, ono što ti uporno ponavljaš, verna adaptacija. Znači, niko od nas ne traži da on pravi kopiju knjige 1:1. Znači, da sve što ima u knjizi imaju film. Nego ako pravi adaptaciju, da prenese ono
oko čega je suština knjige, da bi se ta knjiga, samo sekund, da bi se ta knjiga tako zvala, isto kao pominjenje Gospodara Prstenova, ako adaptiraš u redu, nemoguće je, nemoguće je snimiti Gospodara Prstenova, a nemoj da mu izbaciš suštinu, glavnu stvar, eto to je. Duh knjige, to je glavna reč. Da. Duh. A izvinite, sam vas pitam, zašto stalno govorite o Polu kao antiheroju? U ovom, mislim, pričam prvi deo Dine i dobro ovo što je u filmu. Pa to je ona priča je da je u stvari kao opomena da ne verujemo mesijama, da se ne primamo na te... Antiheroj zato što pa nije heroj. Antiheroj, ali on jeste mesija. Pa ne jeste, ali Mesija... Ne, ali da li je to dobro? Ne, čekaj. Ja bih htio da kažem, samo pre nego što ti kažeš, jer znaš šta ću da kažeš. Ajde, reći ti. A ja hoću kažem nešto drugo. Ove, mislim da mi kao narod nismo opremljeni ni genetski, ni psihološki da prihvatimo Dinu tako kako je autor zamislio. Znači, on je napisao... Mi Srbi, mi čekamo da nas neko povede i to je cijela poenta našeg postojanja. I nije nam žao da umrem. Ovaj, u originalnom engleskom, koji ti nisi čitao, kada sahranjuju... Nije na jednom jeziku. Kada sahranjuju jednog od ovaj, umrlih vremena, oni pevaju ima voda neka, ima trava neka na srpskom. Znači, možda na hrvatskom, ali ovaj... Zavišno na jugoslovenskom. Tako da mi kao narod smo ovaj, indukovani da primimo Mesiju i nama je to okej. Okay. A čekaj, mislim da je to... Ne, ali u svijetu, ali u generalno, ljudi imaju tendenciju... Je zadovoljan recepcijom prvih romana i onda je napisao Mesiju Dine da bi rekao ovo nije u redu. Ako neko dođe i vi ga prihvatite kao Mesiju, ne treba da ga prihvatite, treba da ga postavljate pitanja, treba da da mislite svojom glavom, a ne da verujete. Znači, cela poenta Herberta je ovo što je gospodin rekao, znanje, edukacija, nasuprot veri i slepom prihvatanju činjenica. Dobro, ali, znači, slepo... Zato je on antiheroj. Antiheroj nije zato antiheroj, zato što heroj treba da bude heroj, antiheroj je trop, znači heroj treba da bude neko koji je častan, moralan, koji će da uradi pravu stvar, uvek sve to, Pol nije ništa od toga, on neće da uradi pravu stvar, on hoće da uradi stvar da bi se osvetio. I sad on razmišlja, njegova moralna dilema, da li je prava stvar da ja povedem ono univerzalni džihad u kome će milijarde ljudi izginuti, da bi čovečanstvo ne bi zapalo u zapećak za 20.000 godina. I onda je fazon on kao, hoće, neće, on kaže, slušaj, u jednom trenutku ja ću da pokrenem ovo da bih se osvetio. Milijarde ljudi će, to heroj ne radi, ne radi svojih sebičnih poriva. I dobro, posle se u knjizi nastavlja šta se dalje treba da se uradi da bi čovječanstvo uopšte opstalo kao tako i Pol to ne uspeva da uradi. I u jednom trenutku ostane ovde u pustinju i ono, odustane od svega. Znači, ali ne odustane potpuno, pošto ne zna si Roma nikad šta da radi. Mislim, ja Pola ne volim, on mi je najomiljeniji lik iz cele ove, cele franšize, jer on nije, ne, on si Roma nikad ništa nije znao da radi. Nikad nije uspio da radi ono što je trebalo i svaki izbor mu je bio pogrešan. Najneomiljeniji. Da, izvinjavam se, to kad se uzbudim, pošto. Pol postane čovjek kad oslepi. Ja sam samo htio, pošto sad je već, samo sam htio da kažem apropo toga da ljudi misle da je ona otišla zato što se on oženio princezu. Znači, u filmu je vrlo lepo prikazano da to nije razlog. E sad, to što neko ne gleda film ili ga ne razume, to je sad već druga stvar. Znači, u film je stavljeno da je to jedan možda minorni deo toga zašto ona... Da, zašto oni pričaju o tom. Jeste, ja se slažem s tobom. Tako, to što neko ne razume, neko delo nije baš neki najbolji. Ali većina, mislim, znaš šta, ja imam TikTok zato što imam dete koje sad provodi vreme na TikTok, pa moram da gledam šta pričaju deca na TikToku. I kao oni su prvo oduševljeni ljubavnom pričom, te ovako, te onako, te kao, eto, ona je otišla, bravo, sestro, kao otišla si, ostavila si ga tako i treba. I mislim, kao što je potpuno smešno, ali kao okej, okay, kao valjda će možda 10% te dece biti trailer za knjigu, pa će uzeti da pročitaju knjigu, pa će videti ono koja se tim, tome se nadam da će se desiti od svega toga. Jeste malo previše uprošćeno ono na kraju, stvarno ipak malo izgleda kao da... Izgleda kao ljubavni trougao meni, da, to je baš tužno. Nešto ne se ne čak i ne izgleda. A ne, ne, čak i ne izgleda, znači bukvalno nekako izgledaju kao nabacane stvari. Ti imaš Čani koja je postavljena kao jaka, emancipovana, girl and power, ono kao Gen Z junakinja koja ulazi u vezu sa Polom, gde i ta veza nekako onako prilično traljavo razrađena, pa se tu onda ubacuje neka princeza koja se tu pojavljuje, koja je isto tako girl and power, koja je ono kao
promišljena, obrazovana, nije spletka Rošica, što ona bazično jeste, brate, nije ono kao, bukvalno ono kao izmislila definiciju toga, nego je ona kao neka, tako sva fina, onako smerna, ne. Kako nije spletka Rošica? Pa ima bukvalno scena gde ona govori šta treba da se radi u smislu geopolitički i tako dalje, kako nije spletka Rošica? Ko će nju da pita za to? Pominje se da je ona instruirana od strane Bene Gesserita, da je ona isto, kako da kažem, izdanak tog drža, to je više nego jasno u filmu. Ali na kraju ono stvarno izgleda kao Ljubav Trovo, kao što je nju ili mene, kao pogrešni mi se pošao. Ljubice, reći što stila kažeš, čekaj, Ljubice. Samo da kažem da je meni, to apropo pola antiheroja, zato što meni se čini da ta knjiga prva i film zapravo uspešno prikazuje kao sjaj i bedu mesijanizma, pa sad i iz ugla Mesije i iz ugla onoga koji ga prate. Znači da on zna da je Mesija, neće da bude Mesija, ali na kraju mora to da bude. I kako to izgleda iznutra i kako izgleda spolja, ja mislim da je to sjajno urađeno. Ako malo i hoće, malo više malo i hoće, ali da, ali on ima volju. Ali sebičnim razlogom, da. Dobro, nije važno, ali zato što je on zapravo hoće na kraju da uradi ono što sudbina od njega traži. Znači on ne može da pobegne od toga, znači on je Mesija i nije važno što ti hoćeš da budeš ono u nekom selu i da deliš drvo, ne može zato što si Mesija, ćao. Znači šta god da uradiš, uvek će te svaka staza dovesti na tu stazu. Da, a okej. Tako sam ja barem. Jer to znači vreme uništava sve na majici, jel tako? Ljubic, hvala mi, razumeo sam. Da, jesu. Ostalo nam je jako malo vremena. Vreme leči sve. Da, ajde da završimo sa time. Kakva je budućnost franšize, da li stiže treći deo, da li će ovo nešto promeniti uopšte u Hollywoodu, načinu snimanja filmova. I, mislim, toliko toga ima da se priča, to je što je gospodin jako lepo primetio, žao mi što nisam znao vas da pozovem da sedite s nama, bez zezanja, da kako se zove, veštačka inteligencija koja je poslednjih godina i po dana promenila kompletno shvatanje čovečanstva i budućnosti čovečanstva je zasebna tema, koja je zasebna tribina, mnogo dugačka, nećemo uopšte o tome. Budućnost franšize, budućnost Hollywooda, uticaj ovog filma na Hollywood. Hvala Bogu da je Villeneuve snimio ovaj film, zato što pričali smo o Marvelu i o svemu tome i sad cijela poenta je, zašto sam ja pomenuo i Tarantino, zato što postoji da kažemo, inicijativa koju je pokrenuo Tarantino, a to je da se i dalje očuva traka. Znači, u većini bioskopa projekcije su digitalne i čak se ide na to da ti kao bioskop nemaš više ni hard copy filma, nego da ga streamuješ negde sa nekog servera i tako dalje. Tarantino insistira da se traka što više koristi, ako ne u samom snimanju na setu, da se koristi u nekoj fazi postprodukcije. I recimo, Villeneuve, direktor fotografije koji inače radio i sa Nolanom, i radio je Rogue One, i radio je brdo ovih, da kažemo, filmova koji izgledaju kao TV serije. I njih dvojica su na više mesta, sad ja malo davim, ali na više mesta u postprodukciji su oni eksperimentisali s tim šta će se desiti sa projekcijom, zavisno od toga u kojoj fazi oni stave traku. Znači, da li će finalni film da se odštampa na traku, da li će da se sa digitalnog snimka prave negativ kopije na traci, jer nekako šta god da se uradi, kako kaže Leton de tu i tu, nešto se žena se koa desi kad se film stavi na traku. I zato je Tarantino bitan i zato je Nolan bitan. I njih trojica su bitni jer nisu Spielberg i nisu Scorsese i nemaju 70-80 godina pa da kao pusti ovo matorog trubi, nego su oni stavili tu sad te Zendaje i ostale ovog, kako se zove, Momoa i ostale, koji su divni ljudi. I ovo što si ti rekla, Ivana, je jako bitno, da klinci to gledaju, da će jedan od njih 10 da poželi da vidi kakva je ta Čani u knjizi i da zapravo pročita i shvati. E sad, poenta po meni je budućnost franšize svetla, ono što će se možda desiti, da će ti da imaš sad spin-offove Jason Momoa 7 filma, ko što Disney radi sa
ovaj, mislim, verovatno neće, ali to je kao nešto što možemo da... To će da radi i ono BBC kao nešto kao seriju. Eto. Trebalo je da rade seriju o Bene Gesserit, da, ali je to otpalo. Ne, bre, to je snimljeno, baš produkcija. Ja mislim da to kreće još. Ja mislim da je to... Ja mislim da je to otpalo, da. Ja mislim isto da su i cancelovali. Ja mislim da se to neće, neće desiti. Kako se da je Neville producent i mislim da će čak režirati prvu epizodu ili tako. Ja ništa od toga se još uvijek nije desilo, a mislim da je... U svakom slučaju, sama knjiga je postala franšiza, ima preko milijardu nastavaka i prikvela i svega. Film has concluded December 2023. Da, smiljeno. Upravo si je od 2026. Doom Professor. Ovo je, znači, čekaj, ko je nastavio da... Njegov sin je nastavio, Herbert sin je nastavio, pa postoje razne saradnje. Ne, to ništa, to ne postoje. Ali, eto, to je budućnost franšize. Znači, franšiza će se... Ali poenta priče je, znači, sve adaptacije do sada su žrtvovale većinu zanimljivih pitanja koje Herbert postavio, pre svega o ljudskoj prirodi. Znači, ako je u ljudskoj prirodi da bi se očuvala da pobije milijarde ljudi, to je pitanje koje nije postavljeno. Ako je u ljudskoj prirodi da uzme bebu iz utrobe majke i da žrtvuje njen ljudski život zarad putovanja u svemiru, to nije postavljeno. Ako u ljudskoj prirodi da napravi aksolotl ove tankove, pa to sad ko ne zna, ti na primjer. A to je isto mnogo ko. To da saznaš šta je. Ovaj, to pitanje isto nije postavljeno. Znači, poenta je... Ovo sa ovim ima recimo u Snow, Piercer, to je ta ideja. To je najgori filmik. Poenta moje priče je sledeća. Znači, mi imamo knjigu, mi imamo nastavke knjige koji su pisani jer autor nije bio zadovoljan kako su ga ljudi shvatili. Imamo i onu seriju iz 2000-ih, imamo... E, to volim. To je okej. Okay. To mi je super. Ove, ali poenta priče je da je Herbert postavio neka nevjerovatno zrela pitanja o ljudskom rodu i njegove budućnosti, a da mi i dalje nismo dovoljno zreli da nastavimo da postavljamo ta pitanja. Tako da, to je problem o kome mi sad pričamo, a film je odličan, svi treba ga gledaju, kogod ga gleda, nek pročita i knjige, tako da ja ono, zavidim svakom ko nije čitao knjigu, a prvi put će da je ono, začita. Jure, pa mislim, uvek će biti ljudi koji će više voleti Stephen Kingovu seriju po Shiningu nego ovi Kubrickovo remek delo. Tako mislim da je ovaj slučaj sa ovom serijom versus bilo koji film Dune. Mislim, ja tu seriju nisam baš gledao, ali ono što sam video mi je jasno iskomuniciralo da to nije serija za mene, da to nije nešto što će mene interesi, to je neko pričanje priče ovaj, lišeno nekog autorstva tog samog dela, što je preslikavanje knjige. To mene nikada nije interesovalo. Što se ne tiče, postoje knjige koje ja volim, ove i stripovi koji su osrednje ili loše adaptirani, najgori je svakako V for Vendetta, što je moj omiljeni strip, a jedan od jezi, ne Watchmen, je savršen adaptiran. Ovaj, tako da, ovaj, mislim da smo veliki deo ovog razgovora proveli pričajući o filmu koji ovaj film nije, ovaj, a jedan relativno mali o filmu koji ovaj film jeste. A ovaj film, sad ja ne znam kako je iskustvo kada ste čitali knjigu, možda je ovaj film užasan ako je ovaj neko ovaj pročitao knjigu, ali za neko ko nije pročitao knjigu, scenario i likovi i sve ostalo što se nalazi u ovom filmu pije vodu i logično je... Znači, on, u kom smislu? Pa, znači, on kad sprema... samo da bi brzo maksimalno. On kad sprema, kad se politički priprema da organizuje, da udari, kad putuje na jugu, kad ubeđuje ove one, to traje ovoliko, a onda rasplet traje ovoliko. Znači, ja nemam problem što ovaj deo traje ovoliko, nego ako ovaj deo traje ovoliko, onda zadnja bitka treba traje ovoliko. Da, tu je malo onako, nije ujednačeno, nije... Jeste
I načalno potreba za comic reliefom, mislim, to je čisto filmska stvar, čemu, pritom ozbiljna je tema, ne moraš da imaš comic relief. Ja ne stijem. Koji je comic relief? Užas, ja ne stijem. A comic relief uopšte kao postupak je meni malo... Ja mislim da je Stilger napravljen, evo sad opet, to je sad neka, ja sad sve spekulišem. Ja mislim da je on napravljen kao comic relief da ne bi ljudi rekli ove neki zli, odvratni, ove i verski fundamentalista, što bi moglo da, što bi moglo da bude i da ovi ispane. Ali neka kažu, mislim. Da, šta sam? A da, da, ok. Dobro, aha, ajde, čekaj. Ili neka bude vešma, nek prikaže verskog fundamentalista da nije zao, mislim, to može da se uredi ako imaš dobro scenariju. Može da neki ljudi su, kako se... Jer se potrude malo, zato što je comic relief mnogo velika presa. Stilger je comic relief samo apsolutnom bezbožniku i nevjerniku. Znači, Stilger izgleda potpuno kao moja tašta. Ne, ništa nije bio puno comic relief. Ovaj, koja žena veruje u sve bogove ovog sveta. Znači, poenta ovaj Stilgera je da mi nismo dovoljno zreli da ovu priču ispričamo na način na koji ona zaslužuje bude ispitana. Znači, mi pričamo bukvalno o tome kako ti manipulišeš ljudima da ih vodiš u rat tako što koristiš religiju. Da, kažem, kako je prikazna za film. Lepo rečeno, evo vidiš, ovo su moje beleške, njemu govorim, pet ekrana, samo za ovu tribinu svedeno. To je toliko teško optimizovati Dino. To biti Villeneuve sveo na trećinu. Da, ali dokle smo došli, hvala vam što ste bili, nadam se da vam bilo korisno. Sljedeće nedelje obeležamo godišnicu magazina Kosmoplov, doći nam i dr. Milan Stenović od observatorije, pa će biti reći i o astronomiji malo iz tog ugla. Ako hoćete, tu smo. Hvala što ste bili, pa se vidimo u neki sljedeći put. Izbjegu, vrlo plašeći se da ako ubaci krovo, da će to uličiti na linčo krovo, a mogo je da ga uradi tako da uliče. Zato što film ne mogu da veruje da počinje bez krovo i odjednom uličiš u sve mišljenje. Ma sve, ma mišljenje.